Nikola Petri. Kaži mi, Nikola, kako ti doživljavaš ovo, da kažemo, na neki način takmičenje, mada nije takmičenje, ali rafting, spust, druženje? Odlično. Je li bilo puno tvojih drugara? Bilo. Ima dosta. Kakva je voda bilo? Piši mi to malo. Odlično. Nije bilo hladno? Nije. Zašto si učestvovao? Zabav. Pre svega i zabav. Da. Zadovoljan si? Jesam.